Kreativnost ne čeka savršeni trenutak. Ona oblikuje svoje savršene trenutke od običnih. Bruce Garabrant. Ćao, Jeco. Jelena. Jelena, ajde dosta više tih praznih selfija. Okej, znam da i to treba nekad. Ali kad vidim kako ljudi izbrandiraju sebe kroz profesiju ili hobi, ne bude mi dobro. Pa šta ti imaš protiv selfija? To je isto brandiranje. Doduše da, samo rama, ali šta fali? Eto, volim. Vidi, potpuno te razumem. Ali vidiš i sama koliko je važno šta postavimo na društvene mreže. Uostalom, da ne dužim, pozvala sam dve sjajne sagovornice baš na ovu temu. Pozivamo i vas, dragi kolege, da nam se pridružite na ovom putovanju kroz lične stranice na mrežama. To je naš svet i više nego što je normalno. Očekujemo naše sagovornice. Svaku čast treba da stignu. Evo ih. Zdravo! Zdravo, dobar dan, izvolite. Dobrodošle. Zdravo. Izvolite. Zdravo, dobar dan, izvolite. Hvala. Zdravo, izvolite, smestite se. Hvala. Sa nama su danas Emilija Ranković i Marija Milojković. Dobrodošao, akademac. Hvala, bolje vas našla još jednom. Evo, za početak možete da nam se predstavite. Hoćeš prvo ti? Ti si prvo ušla. Drago mi je, još jednom hvala na pozivu, drago mi je što smo ovde zajedno. Ja sam Emilija Ranković, apsolvent farmacije, a pre negde godinu i po dana završila sam Akademiju za ishranu Precision Nutrition i otvorila svoju stranicu Emilija Nutrition, to je više kao blog posvećen zdravoj ishrani, redovnoj fizičkoj aktivnosti, brojnom rešavanju zdravstvenih poremećaja, i tako dalje. Tako da, eto, u nastavku razgovora svakako otkrićemo nešto više. Tako je. Da, ja mislim da je ovo najteži zadatak. Ja sam Marija Milojković, malo sam starija od svih vas, ali ja sam doktorant na Pravnom fakultetu u Novom Sadu. Po struci sam advokat. Imam milion hobija, ali ne radim sve u isto vreme. U ovom trenutku najviše me zanimaju putovanja. I moj, da kažem, lični brend odnosi se na to da ja propagiram jeftina putovanja koja bi mogla da budu dostupna svima. Odnosno, propagiram to da putovanja nisu luksuz, ali da mogu mnogo da nam pomognu u smislu duhovne prosvećenosti. I, dakle, propagiram duhovno u odnosu na materijalno. Možete mi kasnije pričati o svemu tome? Da. Evo sada, kada ste se i obe predstavili, rekli kakve stranice vodite, kako ste došle na ideju da objavljujete sadržaj koji je sve samo ne selfie? Iskreno, meni je prva ideja bila samo da postavljam recepte, da slikam svoje obroke, da ispišem ljudima onako recept za taj obrok i to je to. E onda je to negde iz jednog hobija preraslo, zaista mogu da kažem, u jedan dodatan posao i kada bih se samo time bavila, to bi moglo da bude jedan full time job. Ali generalno, kako je nešto više postalo od samog hobija, to je kada sam počela da pričam o samom problemu, na primjer, insulinske rezistencije koju sam i sama prošla i kada sam videla da to zaista moju publiku zanima. I nažalost, sve veći broj devojaka, žena prolazi kroz iste probleme. Kada sam videla da zaista njima to pomaže, preko, hajde, zašto ne bih delila taj sadržaj malo više i ušla dublje u celu tu priču i zaista to je nekako danas mnogo sveobuhvatnija priča i zaista sam ponosna na to što zaista mnoge devojke rešavaju problem uz pomoć mojih recepata, saveta, svakodnevnih aktivnosti na profilu. Pa što se mene tiče, nisam imala sliku o tome da to bude za javnost. Više sam ja voljela da to bude privatno. Međutim, kako sam počela sama da putujem i moje društvo i okolina su mi rekli da bi to možda moglo da bude interesantno za širi auditorijum. Tako da sam ja isto počela da delim svoje priče sa putovanja, tako da ohrabrim druge da krenu mojim stopama ili prosto da možda nađu neki svoj put do sreće uz pomoć nekih mojih saveta. Ja ne kažem da to treba tako raditi, ali u svakom slučaju tuđe iskustvo uvek znači kada želite da nešto promenite u životu, a
kod mene je to došla neka promjena, pa sam eto htjela da ponosno podelim sa svima. Evo, obe ste uspešne akademski gledano, ali jednako posvećene postavljanju sadržaja. Kojim kriterijumima se vodite i koliko su oni uopšte važni? Mislim da su kriterijumi jako bitni i ja iskreno toga na početku uopšte nisam bila svesna. Negde, da kažem, u poslednje vreme što češće zaista postavljam još veći filter šta ću da postavim, da li na story, da li na objavu. Nekada se vodim onim, da kažem, alatom, hajde pusti da prenoći, hajde sačekaj sutra, vidi da li ipak to da postaviš ili ne. Najveći, da kažem, kriterijum i filter kroz koje prolazi sav sadržaj koji ja postavljam jesu vrednost, kvalitet, autentičnost, inspiracija. Dakle, mora nešto da ima. Ne mogu pošto poto da postavim tako tek neki story, da li će to biti selfie, da li ne. Ok, to ponekad, naravno, ne mogu da kažem. Ali da zaista taj sadržaj ima neku vrednost, da pomogne nekom, da neko iz toga nešto korisno pročita. Kada otvori, kada vidi onaj kružić zeleni, kada otvori da nešto novo da sebi pomogne taj dan ili kako god. A još i drugi kriterijum jeste to što pratim i moje porodica i prijatelji i profesori sa fakulteta, pa zaista mislim da nije profil svaštara da se sve objavljuje. Čak i zaista nijedan posto iz privatnog života ne delim. Zaista to onako ograđujem sa strane i čuvam negde za sebe, a ono što je za mreže, to se naravno objavi. Da bude edukativno, ne samo zabavno. Tako je, tako je. Marija? Ovo je jako korisno čuti, pošto ja imam taj filter da ne stavljam ono što je privatno na mreže koje su javne, ali da se doda neki lični pečat na ceo sadržaj, zato što to ljudi vole da čitaju, vole da slušaju, vole da gledaju tuđe iskustva, a moj glavni motiv jeste da informišem ljude kako da dođu do određene destinacije na najpovoljniji način, kako da bukiraju smeštaj koji nužno ne mora da bude skup, a da bude dobar. Isto tako da prepričavam neke svoje dogodovštine i da ih obučim zapravo o mestu koje sam posetila. Meni lično to doprinosi zato što istražujem. Nekako iniciram moj istraživački duh i na taj način ja imam razlog da, recimo, obiđem čitavu destinaciju ili čitav grad, tako da bih to prezentovala drugim ljudima. I meni se čini da tu nema pravila šta se ljudima sviđa. Nekada to može da bude objava koja se odnosi na jeftina putovanja, nekada može da se odnosi na nešto što nisu znali, a edukativnog je karaktera. Tako da ja u tom delu nisam stručna i taj deo nisam izučila, ali generalno trudim se da postavljam redovno, pa sad se ljudima svidi se. Jasno. Emilije, ti ćeš uskoro diplomirati farmaciju na Medicinskom fakultetu. Spoj teoretskog svežeg znanja i kratkih Instagram formi ti je dosta uspešan. Pa da li je, svesni smo naravno da su na početku važni pratioci, ali da li si ti sama sebi bila važna na početku? Iskreno, pratioci, ukoliko misliš na broj pratilaca, samim tim meni nikada, ni na samom početku, zaista moram reći, nije bio bitan. Nekome je bitno da li će imati 1000 ili 100.000. I uspeh je relativna stvar za nekoga, mi o tome ne možemo da diskutujemo, ali zaista mislim da je ovo sve došlo baš zbog toga zato što mi mera uspeha uopšte nisu bili ni broj pratilaca, ni novac, ni saradnja sa određenim brendovima, tako da generalno je to voleti ono što radiš. Ljudi osete, mislim, tu energiju i mislim da to ipak može da se prenese. Ja sam u to ubeđena jer imam devojke koje zaista kao da me poznaju, a nikada me upoznale nisu. Prosto one znaju kakva sam. Ja se čak koliko puta iznenadim da, mislim, i drago mi je da se na taj način predstavljam kada neko zaista ubode onako kakav si ti, a da te nije uopšte uživo ni upoznao. Tako da onda radim pravu stvar. Ali zaista mislim, ukoliko samo hrlimo za tim brojem pratilaca, za nekim novcem, u današnje vreme brzo živimo, mislim da tu gubimo vrednost i kvalitet i taj sadržaj gubi dušu. Gubi dušu. Da, ni meni ekonomska strana uopšte nije važna, nikad nije i bila. I niti želim da zarađujem od svog hobija, jer onda to prestaje da bude hobi, postaje da bude delatnost. Tako da, ja sam isto taj deo izbacila i ne vodim se uopšte time.
šta će se desiti kada ja plasiram klip na društvene mreže. Više mi je bitno da mi neko kaže, pa pomogla si mi da nađem način kako da dođem do ovde. To uopšte nije bilo skupo i mnogo ti hvala. I to se dešava ne samo u smislu ljudi koji me prate, pa kao nađu nešto povoljno za što su videli na mom profilu, nego i ljudi koji recimo izdaju stanove ili izdaju automobile. Tako da opet se postiže neka lepa energija između ljudi i to je važno. I sad opet imamo na stranu neke ljude koji to ne mogu da prihvate tako kako ja želim da se smatra autentično. Imaju pogrešan motiv i pogrešnu nameru, ali dobro, o tom potom, to su društvene mreže, ima 100 ljudi, 100 ćudi. Marija, ti si još uvek u procesu obrazovanja, na doktorskim studijama si, ali si advokatica, imaš TikTok nalog o putovanjima gde, kako si već spomenula, pišeš o tome, o tim jeftinim putovanjima. Evo, možeš da nam nabrojiš koje si sve zemlje obišla i neka interesantna iskustva da podeliš sa nama. Teško. Da, jako je teško pitanje. Bolje je pitanje šta nisam obišla. Zato što imam plan da do kraja 2025. obiđem, da kročim na teritoriju svake evropske države. Da sada mi fali nekih desetak zemalja. Tako da je to možda nešto ugrubo što mogu da kažem kao utisak. A šta je bilo najinteresantnije, to je definitivno moje putovanje na Tajland. Zato što ja nisam ni znala da je Tajland moja obećana zemlja. Kažu da je obećana zemlja nešto što je idealno, nešto čemu mi težimo i imamo želje da se preselimo tamo zato što mislimo da su idealni uslovi. Iako su uslovi daleko od idealnih, to je jedna siromašna zemlja sa ljudima koji su skromni, sa ljudima koji žive malo drugačije u odnosu na nas. Ja sam se tamo osjećala vrlo prijatno. Ima mnogo toga da se istražuje, o mnogo čemu da se nauči. Tako da je to definitivno bilo moje putovanje života. A izdvojila bih sigurno i putovanje na Tenerife. Tenerife su sjajna ostrva. Mislim, je to jedno ostrvo, ali Kanarska ostrva su i sjajna destinacija za ovo podneblje, zato što su pristupačno. Zašto je pristupačno? Nije mnogo skupo. Interesantno je, mislim, nikad ti ne znaš šta se ljudima sviđa, ali nekome ko ide za iskustvima, pre nego za nekim luksuzom, pre nego za komforom, koje je, recimo, putnika, ne turista, mislim da moj način putovanja može da mu bude interesantan. Da, i mi nekako imamo stereotipe da su putovanja luksuz i da je to nešto nedostižno, ali ti baš to razuveravaš. Tako je. I obe ste poželjela da podelite svoje iskustva i neke dobre poruke sa svojim pratiocima, pa sa kojim ciljem? Koji bi bio onako glavni cilj? Glavni cilj, evo, konkretno u mom slučaju, kao što sam pomenula, imala sam i sama insulinsku rezistenciju, sindrom policističkih jajnika pre par godina i mislim da je to iskustveno znanje nešto što zaista može najbolje da se prenese na moje pratioce, naravno, da me što bolje razumeju, da ja njih što bolje razumem. I zaista, u početku to nije uopšte bila laka odluka, ja moram da priznam. Kao, sad ću ja tu da kažem šta sam ja imala, kakav sam ja problem. Nekako nije lako stvarno javno to izneti, ali nekako to je bila stvarno sjajna odluka. I tu sam se dodatno povezala sa svojim pratiocima. Naravno, i dan danas meni devojke baš iz tog razloga mnogo više, da kažem, i veruju i nekako bliske smo. Kao drugarice smo, a da se zaista ne poznajemo. To su te neke prednosti i društvenih mreža. Jeste. Održavati profil živim nije baš lak posao. A šta vam je u njemu najvažnije? Pa ne mogu da odredim. Možda da prikažem lepe snimke. Ja mnogo manje stavljam sebe u prvi plan. To su mi rekli da je pogrešno. Da bi trebalo malo više da sebe prikažem. Baš iz tog razloga, zato što postoji ona druga grupa ljudi kojoj mi ne pripadamo i koje nisu, da kažem, u nekom svom dobrom duhovnom razvoju, pa se hvataju za neke nebitne stvari o kojima ja uopšte ne želim da pričam. A sa druge strane, onda sam se malo odvažila i krenula sam malo više sebe da ističem. Tako da sada generalno nemam neki recept koji bih podelila. Prosto uživam u tome i sve dok to bude bilo uživanje i bude bilo hobi, to će da se nastavi. Kada bude krenulo da me opterećuje, to više neće biti tamo.
Apsolutno. Ja bih samo ponovila ovu tvoju rečenicu jer sam je ja koliko puta rekla u poslednje vreme, dok je uživanje super, kada postane da mi oduzima vreme i energiju, to de facto oduzima. Znaš, i samo u kreiranju sadržaja kogod da se bavi, ali nekako onda kad vidiš lepu pozitivnu reakciju od ljudi, to te nekako čini i tako je, gurate napred. I to je to. Recepta posebnog nema, jeste da moraš da imaš neki kvalitet, da se izvojiš po nečemu, da ljudi to prepoznaju i da budeš, nažalost, tu. Neki kontinuitet mora da postoji da bi te algoritam voleo i da bi se to prikazivalo i drugim ljudima. Na putu smo da saznamo pojedinosti zahvaljujući kojima su Emilija i Marija danas prepoznatljive, a sada pogledajmo kratku priču sa Prirodno-matematičkog fakulteta. Ovde je reč o naučnom podcastu. Poslednjih nekoliko godina forma podcasta je postala veoma popularna. To su prepoznali profesori sa Prirodno-matematičkog fakulteta sa Departmana za hemiju, biohemiju i zaštitu životne sredine, Srđan Bjedov, Branislav Jović i Miloš Svirčev i pre godinu dana osnovali naučno-popularni podcast U labu koji objavljuju jednom nedeljno, nedeljom. U njemu pričaju o nauci na jednostavan i zanimljiv način, kako studentima, tako i široj populaciji. Ovo što mi radimo je još uvek jedan eksperiment koji će da traje još određeno vreme sigurno. Nemamo puno povratnih informacija od studenata, ne pričamo, ne namećemo tu temu, znači kada pričamo sa studentima, imali smo nekoliko ovako pozitivnih reakcija, ne znam da su smeli uopšte da kažu bilo što negativno. Glavno su bile dakle pozitivne reakcije, ali mi jesmo u procesu, pokušavamo da proširimo svoju publiku, znači ne samo studenti da nas slušaju, nego generalna, šira publika, i da dobijemo što više povratnih informacija da bismo mogli da prilagođavamo sadržaj, da eventualno ispravljamo neke greške, grešaka sigurno ima. I kome će najviše koristiti? Ja mislim da u principu i hoće studentima, zato što će vidjeti tu širinu, vidjet će aplikativnost nauke i opšte reperkusija različitih aspekata nauke, bavljanja naukom, tako da će sigurno oni doći do imati neki korist. Planiraju da se presele i na društvene mreže jer smatraju da će na taj način privući mlađu publiku. Dodaju i da imaju u planu neke novitete, ali nisu želili sve da nam otkriju, već pozivaju da pratimo njihov rad. Imamo stvarno ambiciozne planove. E sad, ako ostvarimo 10% toga, biće super. Definitivno nam je cilj da proširimo spektar stručnjaka koji će nam dolaziti u emisije, naše ove podcast epizode. Hteli bismo da napravimo saradnju sa kolegama sa Beogradskog hemijskog fakulteta. Tema je veoma, veoma zanimljiva, jako dobra, ali ostavit ćemo to, vidjet ćemo kako će to da ispadne. Da. Znaš, lako se šire te priče kad sedamo i kad razmišljamo u budućnosti. Nismo još puno odmakli što se toga tiče, ali to bi bila jedna lepa epizoda. Za sad imamo ponos spisak epizoda koje su zanimljive, spisak gostiju koje nazivamo stručnjaka iz svojih oblasti i to je to. To je taj utabani put i sad samo da radimo i nadamo se da ćemo malo mendrirati ka nečim zanimljivijim i boljim. Pratite Akademac. Danas imamo konkurenciju jer naše sagovornice imaju svoje male programe za mlade. Instagram profil Emilija Donja Crta Nutrition i TikTok profil Marija Solo Traveler i njihove autorke danas su sa nama. Marija, kao što smo već spomenuli, ti predstavljaš putovanja na način na onaj da shvatimo da i nisu toliko skupa. Naravno i neka jesu, ali sve potrebne informacije stavljaš na jedno mesto. A to je nama studentima dosta važno i praktično efektno. Pa kako si došla na ideju da baš tako koncipiraš svoje sadržaje? Pa, moja ideja se menjala. Kao što moj profil kaže, to je solo traveler, što bi značilo da ja putujem sama. I to je na mom duhovnom razvoju bilo jako važno. Za sticanje samopouzdanja, to bi možda mladima bilo interesantno da vide kako da se reše nekih predrasuda, kako da se reše nekih ograničenja, nekih strahova i da krenu da rade ono što zaista vole da rade. U mom slučaju je to putovanje i nije samo materijalna komponenta ono što može da ih sprečava, može da bude i strah, odnosno izlazak iz zone komfora, i to je neka druga komponenta koju ja takođe propagiram. Želim prosto da se ljudi ohrabre da rade ono što žele, da budu ono što jesu i da se ne boje, da prosto nema mogućnosti. Šta može da krene po zlu? Ništa, da propustiš let. A ako propustiš let, faktički se ništa nije desilo. Da. A još jedna stvar koju bih takođe spomenula, koja studentima može da bude interesantna, jeste da ja noćim u hostelima.
Hosteli su najpovoljniji način da vi platite smeštaj negde. Postoji način da ga uopšte ne platite, ali dobro, o tom potom, ukoliko idete na radionice, recimo, u sklopu Erasmusa, na primer, često se dešava da možete da se prijavite, da negde otputujete, da vam sve bude pokriveno. To isto sve imam na svom profilu, ali hosteli su sjajni, pogotovo zato što tamo idu mladi od 16 do 60 godina, recimo. Možete da upoznate sjajne ljude različitih profila koji su neki drugi svet u odnosu na ono što se nama svakodnevno plasira. Obogaćujete, da kažem, svoje znanje, obogaćujete svoje iskustvo i mislim da nekim ljudima koji su više okrenuti ka sticanju takvog znanja i iskustva, to može da bude najbolji put da se pronađu. To je zaista korisno. Apsolutno. A da li ste svesne odgovornosti za ono što postavljate, s obzirom na to da ne postoji regulativa o tome? Da, ja sam apsolutno svesna odgovornosti, pogotovo kada pričamo o nekim zdravstvenim problemima, pogotovo kada pričamo o lekovima, dijetetskim proizvodima. Dakle, to zaista mora da prođe onako jedan veliki filter. I onda se ja zapitam da li će neko iz ovoga protumačiti ovo dobro, loše, kako će da doživi to? I generalno mislim da je tu ogromna odgovornost na nama. Pogotovo što danas svako može što šta da postavi na Instagram i da priča o bilo čemu, a da za to nema kredibilitet. Što se mene tiče, ne osjećam neku vrstu odgovornosti u tom smislu da moji saveti mogu nekome da naškode, zato što nisu medicinske prirode. Ali sa druge strane osjećam moralnu odgovornost da budem koristan član ovog društva, da delim savete koje su validni u smislu sistema vrednosti gde živimo. I ja želim da oko sebe vidim ono što jesam ja, a trudim se da budem ispravna, da budem poštena i sve ostale vrline koje imam ja bih želala da to prenesem i na druge. E sad, kako će to da deluje, ne znam. Ema, ti spomenuli smo, pišeš o zdravoj ishrani, dietoterapiji, hormonima i služiš se zanimljivim alatima. Nekada pišeš sama, nekad se konsultuješ sa stručnjacima i što je sjajno, promovišeš humanost. Koliko ti je vremena tokom studija oduzimalo to da objaviš nešto na Instagramu i kako si uspevala to da postigneš? Moram reći da je zaista puno vremena oduzimalo, jer sam ja svoju stranicu započela kada sam upisala petu godinu na farmaciji i ja sam tada imala svoj šablon i svoj ritam da pa negde tako utorkom, četvrtkom, subotom postavljam sadržaj i to se znalo kada ide recept, kada ide priča o insulinskoj rezistenciji, kada ide nešto drugo, neka trka, generalno slično kao i danas, samo što sam tad zaista bila onako uporna, imala kontinuitet da to negde zacrtala sebi, mora da bude tri puta nedeljno, što sada uopšte ne radim, sada sam mnogo fleksibilnija, iskreno, i sve više obaveza i zaista toga ja kažem da se čovjek zaista time bavi, može da provede satima, da kažem, samo snimajući, editujući video i naravno i komunikacija sa ljudima na platformi, ali moram reći da zaista imam pomoć i od svojih prijatelja i podršku porodice i profesora, da zaista sam jako srećna što je to tako i kad god mi treba, zaista su mi bili tada tu da se nešto usnimi. Ja editujem sve skoro sama, tako da mi to nije bio problem, ali ja tu imam i serijal sa bakom, MN Grandma, koju moram da pozdravim ovim putem, koja mi je velika pomoć, jer mi zajedno spremamo ukusna tradicionalna jela, snimamo, to jest ona pravi, ja snimam i učim, ali to ona mi je onda velika pomoć kada neko radi, a vi samo imate telefon da snimite, da pripomognete, da dodate. Tako da, eto. To je baš divno. Marija, ti nisi turistički vodič, već si budući doktor pravnih nauka. Možda je upravo tu negde i poenta. Ljudi vole praktične savete i vole da se identifikuju sa nekima poput samih njih. Kako ti komentarišeš fenomen da mi danas možemo da postanemo šta god želimo ukoliko to istinski želimo? Jako je teško saznati šta istinski želimo. I mislim da se ta ideja menja kako sazrevamo i kako se formira naše samopouzdanje. Mislim da ne treba da se ograničavamo odlukom koju smo nekada doneli. Ako smo je doneli pre 10 godina, to ne mora da bude naš životni put. Možemo da je menjamo, sasvim je opravdano, to ne znači neuspeh. To znači da
smo evoluirali i da želimo nešto više od života, s obzirom da smo stekli više iskustva i više znanja dok smo živeli. Tako da mislim da se potraga za srećom dešava čitavog života i dobro je da je osjećamo u svakom trenutku, zato što nije dobro ako nemamo čemu da težimo. Mm-hmm. To nije dobro. Ema, ti si u kontinuiranom kontaktu sa pratiocima. Koliko mlade zapravo interesuje zdravlje i zdrave navike? Ne mogu reći da ih ne interesuje, interesuje ih, ali čini mi se subjektivno iz nekog mog ličnog iskustva da tek kada dođe do nekog zdravstvenog problema, tek što bi se rekao kad se razbolimo, mi tad želimo da počnemo da živimo zdravije, tek kada, da kažemo, se ugojimo koju kilu, tad hoću tek da smršamo. Znači, dakle, ne radimo na prevenciji. I to je jako ključno i mislim da je mene, da kažem, baš začudio podatak, jer sam mislila da je ta brojka mnogo veća, da samo 5% stanovnika Srbije je fizički aktivno. Da li možete da verujete? To je jako mali broj ljudi, da. I generalno promovišem taj zdrav način ishrane, izbalansiran, neku umerenost u životu, balans u životu. Nisam ni za kakve restrikcije. Tako da sam eto u proteklih pola godine odradila 3 izazova bez šećera sa trenerom Mirkom Čolićem u saradnji sa trening centrom Invictusom, gde smo zaista imali 3 onako perioda gde smo totalno smanjili, izbacili upotrebu belog rafinisanog šećera, što je mlade podstaklo da isto krenu da se hrane zdravije i zaista budu bolje za sebe sutradan. I zaista smo videli te benefite po nas. Radite ono što vam se radi, nemojte da čekate druge. Nikada ih nećete dočekati. U svakom momentu budite hrabri, učite obavezno u bilo kom obliku, da li konvencionalno ili nekonvencionalno, zato što je znanje ono što nam donosi najzdravije samopouzdanje. Devojke, hvala mnogo na podeljenim iskustvima i idejama. Bilo je zadovoljstvo slušati vas. Hvala vam na pozivu. Hvala. Hvala i vama na pažnji. Ne zaboravite da i mi imamo profile na svim društvenim mrežama, a na Instagramu svake srede delimo ulaznice za Arena Cineplex ukoliko tačno odgovorite na pitanje iz opšte kulture. Do sledećeg viđanja. Pozdrav!